Ne čujemo se baš najbolje, ali mislim da je jasno da je sa nama direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacije Zoran Nikolić. Eto, ulazimo u samu završnicu jula, jedno čudno leto za sve nas, ali ono što je najvažnije je da Pirot nema problema sa vodom, nema problema sa vodosnabdevanjem, a mora da se radi i mora da se funkcioniše. Direktore, hvala što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro ili dobar dan svim vašim gledalcima. Kao što ste rekli, pre svega ono što je najbitnije, uredno je vodosnabdevanje kada je u pitanju i grad i sela. To je ono što je naša osnovna funkcija i mislim da je mi sa uspehom ispunjavamo. Šta je ono što je aktualno? Ja sam rekao, mora da se radi, jednostavno su planovi napravljeni, pričali smo da su ambiciozni, zamena vodovodne mreže, ajde da krenemo od toga. Ono što radimo svake godine, svakako to je i u gradu i u selima zabira vodovodne mreže. Ono što smo nažalost izgubili, to je nekih dva meseca zbog virusa i zbog svih tih problema koje smo imali, teško ćemo uspeti da sve to nadoknadimo u ovoj godini. Ali u ovom trenutku se radi sa svim našim punim kapacitetima koje imamo, govorim i ljudskim i kada je u pitanju mašine i oprema i sve ostalo. Znači sada trenutno radimo na zameni vodovodne mreže u selu Krupac, negde preko 1000 metara vodovodne mreže će biti zamenjeno, posle toga ide asfaltiranje i na taj način će i selo Krupac imati novu vodovodnu mrežu, ima kanalizacionu mrežu, ima postrojenje za prečišćavanje, tako da eto i ovo selo će, čini mi se, dobiti jedan potpuno drugačiji izgled i novu infrastrukturu. Selo Izvor? Da, u selu Izvor radimo kanalizaciju, u ovom trenutku samo kanalizaciju, ali kada budemo krenuli glavnom trasom kroz selo, tamo ćemo nastaviti da menjamo i vodovodnu mrežu. Znači, opet moramo da imamo i tamo dve ekipe, jedna za zamenu vodovodne mreže, druga za izgradnju u kanalizaciji. To su, kažem, dva velika gradilišta koje u ovom trenutku imamo. Ono što će povremeno uskakati, to su ulice u gradu. U ovom trenutku, odnosno pre nekoliko dana smo krenuli da radimo u ulici Svetozara Miletića, negde oko 130 metara je zamena vodovodne mreže. Čeka nas ulica Milovana Glišića. I vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti do kraja godine shodno nekom zajedničkom planiranju s direkcijom za izgradnju grada da sve to uradimo, a to znači zamena vodovodne mreže i asfaltiranje ulica u gradu. Pominjete i sami selo, grad, nažalost naša sela odumiru, ali ono što i tamo gde ima ljudi, trudite se da imaju, da kažem, jednake uslove kao i gradu. Najavili ste da će još jedno selo biti priključeno, praktično biti pod vašom ingerencijom na gradski vodovod. Kada su sela u pitanju, hteo bih da pomenem još jedno selo, veliko selo blizu grada, koje očekuje značajnu rekonstrukciju vodovodne mreže, a to je selo Gnjilan. Znači imamo već ulica Sokaka gde su veoma česti kvarovi, mi ćemo morati naravno da se pozabavimo i time. Opet imamo selo Staničenje koje je kandidat za preuzimanje, odnosno već smo na neki način dogovorili preuzimanje tog sela. Naše ekipe su na terenu već mjesec dana, znači ja se nadam da možda tokom leta potpišemo i taj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji ili o preuzimanju. Znači to će biti 22. selo, a još jedno selo koje će biti pod kontrolom kada je u pitanju kvalitet vode. I hteo bih ovom prilikom da pomenem i još jedno možda manji problem prema broju žitelja, selo Jalbotina koje je zadnjih godina imalo problema sa vodosnabdevanjem. Mi smo potpisali ugovor s Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda. Aktivnosti na terenu su se do sad odvijale, kažem, prema nekoj dinamici koja je svakako bila moguća. Potrebno je, nadam se, narednih dana odrediti preciznu lokaciju gde će se bušiti bunar. Tako da se nadam da ćemo i to selo na neku nazornom vremenskom roku rešiti. Kao što vidite, pokušavamo da i selo imaju jednak tretman kao i svi oni koji žive u gradu. Dosta ulažemo, dosta sredstava se, kažem, ulaže i u sela. I ja shvatam da ljudi su ponekad nestrpljivi, ali moraju da shvate da isto postoji neke procedure zakonske pre svega koje moramo da poštujemo, tenderske procedure oko odvijanja svih tih radova, tako da to ne ide nekad brzo, ali očigledno je da svake godine broj problema koje smo imali smanjujemo. Bili smo ovde kada je potpisan taj sporazum u saradnji sa Rudarsko-geološkim fakultetom. Čuli smo da, eto, Pirot na svu sreću nema problema sa snabdevanjem, postrojenje za prečišćavanje vode, mnogo je tih projekata, ne prepušta se ništa, slučaju misli se i na budućnost.
Naravno, evo kažem, upravo taj ugovor s Rudarsko-geološkim fakultetom jeste pogled u budućnost. A to je nova izvorišta, nismo pomenuli Sarlah, gde su oni svakako bili angažovani, znači nekih 35 litra u sekundi nam stoji na raspolaganju. Ja se nadam da otprilike za godinu, godinu i po dana možemo ozbiljno da računamo na tu količinu vode kada je snabdevanje grada u pitanju. Ima još interesantnih izvorišta u okolini Pirota, gde ćemo malo da poradimo na tome da bi imali rezervu. Želja nam je da imamo više izvorišta, veće kapacitete, pa u slučaju nekih situacija tipa suše ili bilo šta, da imamo i značajnu rezervu vode. Znači, bez obzira što u ovom trenutku, čak i ovo leto nije previše toplo, ali bilo kako da je Pirot, nema problema sa vodosnabdevanjem. Ali upravo, ako želimo da gledamo u budućnost, moramo da planiramo i potrebno, ja stalno govorim, najmanje 2 do 3 godine da bi jedno izvorište priveli nameni. Ako u ovom trenutku ne krenemo da radimo, onda ćemo verovatno u nekom i budućnosti imati problem. Kao što vidite, ja se nadam da mi ulažemo poprilično napora, znanja ne samo našeg, nego i eminentnih institucija, da sve te potencijalne probleme prevaziđemo, odnosno da budemo korak ispred njih. Dok evo razgovaramo uživo, prolaze ljudi iza nas, imali problema sa naplatom dugovanja, koliko i Piroćanci imaju razumevanja da eto ova epidemija korone, da je krizno vreme, da jednostavno dugovanje mora da se smiruje? Pa ovde prolaze najpre, kao što ste videli, mnogo kamiona je ovde prošlo, znači materijal se doprema, radi se mnogo i naravno da je to deo naše aktivnosti. Kada je u pitanju naplata, mi smo nažalost imali jedan period ovog proleća kada smo pretrpjeli značajan finansijski gubitak zbog slabe potrošnje vode. Nije radio Tigar, mnogi lokali i prodavnice, jednostavno aktivnost se svela na minimum i mi smo nekdo oko 8 miliona dinara, čini mi se, imali manji prihod nego što je to za očekivati. To ne možemo da nadoknadimo, to je jednostavno prošlo, ali u ovom trenutku smo sasvim zadovoljni što se tiče naplate. Naši potrošači čini mi se da su poprilično verni, da kažemo, u javnom preduzeću Vodovod. Naplata je odlična, sve to funkcioniše onako kako treba i tim je više naša obaveza da sve ovo o čemu smo govorili, da svakodnevno ili svake godine imamo sve veće i veće investicije i da je taj novac koji dolazi iz naplate da se značajnim delom vraća u kvalitetnu mrežu. Kad kritikujemo, ali kad hvalimo, da li je krajem juna, početkom jula, jedan ozbiljan kvar u rekordnom roku, angažovanjem svih vaših zaposlenih, sve to sanirano, to zaslužuje čestitke. Mi smo se trudili da naše intervencije budu danonoćne, znači 365 dana u godini, call center, dežurne ekipe, jednostavno hteli smo stvarno da imamo jedno dobro servisiranje. U ovom slučaju imali smo stvarno jedan veliki problem, retko se dešava da glavni cev, dovodna cev profila FI6 od Krupca prema Pirotu na 2 mesta imamo kvar. Naše ekipe su uspjele, čini mi se, u poprilično kratkom roku da sve to saniraju. Ali odmah se nameće i još jedno pitanje ili plan za neki naredni period. Mi smo mnogo ulica u gradu zamenili, asfaltirali i sve to sredili. Mislim da sledeća stvar koju ćemo raditi, koja je poprilično velika što se tiče investicija, to je upravo taj dovodni vod od Krupca prema Pirotu. Mi ovih dana pravimo intenzivno planove, radit će se projekat do kraja godine i verovatno ćemo etapno krenuti da radimo od sledeće godine i taj vod. On je dužine negde preko 8 km. Da vas podsjetim, mi smo iz programa KFE-a već delimično uradili taj dovodni vod, odnosno prelaz na 2 mesta prelaz preko reke Nišave da bi osigurali taj naš dovodni vod, a sada ćemo morati polako da menjamo i cevi koje dovode vodu iz Krupca. I poslednje pitanje za ovo jutro, iz planova za ovu godinu, da li ćete biti prinuđeni da nešto izbacite? Eto, kažem, ipak je ova epidemija učinila svoje, 2 meseca nije moglo da se radi, da li se negde odstupa od plana? Ja sam već rekao da ćemo najverovatnije morati makar malo da odstupimo od tog našeg plana. Vidjet ćemo kakva je jesen što se tiče vremena. Mi smo znali da radimo bukvalno do 31. decembra ako to vremenske prilike dozvole i trudit ćemo se da i ako bude tog odstupanja da ono bude minimalno. Znači ja se nadam da ipak naš plan će uglavnom biti ostvaren onako kako to stoji u tim našim godišnjim planima. Drago nam je što ovo čujemo. Eto, Ana, radi se, planovi su ambiciozni, bit će posla. Toliko za ovo jutro iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija.